Evo malo pažnje i ovdje sad u krokodilu, ako može da ja ne vičam ovako ko neka ludakinja ceo dan. Hvala vam što ste ostali, hvala vam što ste došli, hvala vam što ste tu. Uživali smo u današnjoj trci još jednom i evo ovom prilikom hvala i svima koji su bili, koji su donirali. Ova trka se realizuje između ostalog u okviru evropskog projekta Patike za trčanje, knjige za slušanje koje realizujemo od prošle godine i bavimo se promocijom fizičke aktivnosti, odnosno aktivnih stilova života i slušanja, odnosno čitanja knjiga. Projekat u okviru koga realizujemo ovaj naš se zove Be Part, Grow with Arts i bavi se ovom temom. Vezano za to, sledeće godine ćemo se ponovo pripremati za Beogradski maraton slušajući audio knjige, s tim što ćemo ovaj put angažovati ljudi iz kulture, a pre svega ljudi koji pišu, koji inače možda se ne bave fizičkom aktivnošću, da se spremaju za Beogradski maraton i da pišu o tome i slušaju audio knjige u isto vreme. To će biti zanimljivo. Tako da ćemo imati jednu ediciju koja će izaći iz priprema za Beogradski maraton, a u formi, u pisanoj formi. Prijave će biti otvorene u januaru, a u februaru ćemo krenuti sa pripremama. To ne znači samo da pisci, kolumnisti, novinari treba da se prijave, već svi oni koji se nalaze u kreativnim industrijama i ne bave se fizičkom aktivnošću, da se prijave da učestvuju i da beleže tokom priprema, da pišu. Prosto imat ćemo i te književne klubove naše i radionice, tako da radit ćemo u jednoj grupi od 10, pa eto, proširite ovu informaciju. Ovu godinu projektno završavamo predavanjem koje će nam održati Ivan Čurović, glavni trener u Atletskom klubu Running, koji je implementacioni partner ovog našeg projekta, i govorit ćemo o ishrani i suplementaciji generalno, ali i kod sportista. Pa evo, pozivam vas da uživate u predavanju i da uživate u krokodilu. Čujemo, da. Hvala puno Mila, hvala svima što ste ovde. Ja ću pokušati da ishranu maksimalno približim svima onima koji se bave treningom i generalno fizičkom aktivnošću, tako da se nadam da ćemo uspeti da uđemo u neku interakciju i da generalno možda sve neke nejasnoće koje prate vežbače, trkače i razne sportiste, što amaterskog tipa, što rekreativnog i profesionalnog, da pokušamo možda danas da razjasnimo. Tako da želim da ohrabrim sve, ukoliko imate neka pitanja u toku predavanja, pokušat ću na njih da odgovorim što preciznije i pre svega nadam se nekoj praktičnoj primjeni nakon ovog predavanja. Znači, sva teorija ostaje teorija dok se ne nauči kako se primenjuje, tako da nadam se da ćemo i kroz te neke primere uspeti da je približimo. Hvala Mila puno još jednom i na najavi i na takvu energiju koju imaš i uspevaš neko uvek da pruži šansu za ovakve stvari i humanitarne akcije. Hvala ti još jednom. Ovako, da bismo razumeli kako ishrana generalno funkcioniše, a posle ćemo da pričamo i o dijetama, moramo da razumemo šta sve unosimo kroz hranu u naš organizam. I grubo podeljeno možemo razlikovati dve različite vrste nutrijenata koje zovemo makro i mikronutrijenti. Sama reč govori da makronutrijenti da se unose u nekim većim količinama, dok se mikronutrijenti unose u dosta manjim količinama, ponekad čak i u tragovima. Gde se makronutrijenti, dakle ugljeni hidrati, masti, proteini, uglavnom mere gramima, a mikronutrijenti uglavnom mere miligramima ili čak ponekad mikrogramima. Zato se i zovu na ovaj način. Pre svega, makronutrijenti se takođe ugrubo mogu podeliti na ugljene hidrate, masti i proteine, a oni dalje imaju neke svoje razne podele koje ću ja pokušati danas da izbegnem, da ne bih zbunjivao ljude koji nas slušaju, i maksimalno ću se truditi da simplifikujem i jednu i drugu podelu kako bismo razumeli koja je njihova uloga i na koji način ih najzdravije možemo uneti u organizam.
Mikronutrijenti, dakle vitamini, minerali, svi znamo šta su otprilike, ali ono što sam i sam otkrio da ljudi često mešaju su termini koji se koriste, znači neki laički termini koji se koriste za opis ovih nutrijenata u odnosu na terminologiju koja je svakako prisutna i u naučnom svetu i među nutricionistima. Dakle, moje pitanje bi bilo šta su to šećeri, recimo, za neki početak ovog predavanja i mislim da je jako bitno, neću za sada da tražim odgovore, ali možda ću vas malo uključiti, jako je bitno da se zna da su šećeri u stvari ugljeni hidrati. Dakle, ugljeni hidrati i šećeri su sinonimi i oni se generalno koriste na taj način. Znači, kada kažemo šećeri, mislimo ugljeni hidrati, kada kažemo ugljeni hidrati, mislimo šećeri. Sada, vrlo često ćemo čuti da ljudi koriste termin šećer za beli šećer, odnosno saharozu i žuti šećer koji se koristi za zaslađivanje raznih napitaka, kolača, torti i tako dalje. Međutim, ovo je samo jedna vrsta šećera, odnosno jedna vrsta ugljenih hidrata koja očigledno, to svi znaju, nije toliko baš zdrava za unos, a kasnije ćemo pokušati da razumemo i razliku između ove vrste šećera i nekih drugih koji su malo korisniji i zdraviji. Takođe, postavlja se pitanje da li su sve masti iste. Naravno da masti razlikujemo u više podela. Takođe se nadam da ćemo steći u prilike utisak na kraju predavanja kako ih razlikujemo i kakve su posljedice unosa različitih masti po organizam. I vitamini i minerali mislim da su poznati u nekako ugrubo većini populacije, ali ćemo pokušati razumemo zašto neke treba unositi, a neke ponekad čak izbjegavati. Za početak, kad pričamo o makronutrijentima, ugljenim hidratima, mastima i proteinima, moramo da imamo u vidu da su ugljeni hidrati i masti zajedno sa kreatinom zasluženi za dobijanje energije. Znači, to je izvor energije koji konstantno koristimo, oslanjamo se na ove izvore energije da bismo imali gorivo, po znacima navoda, za proces razmišljanja, kognitivne sposobnosti, fizičke sposobnosti, čak i emocionalne manifestacije se takođe koriste jedni od ovih vidova energije. Dakle, kalorije trošimo u svakom momentu pokreta organizma, čak i kada spavamo postoji određena vrsta kalorija koje se troše i upravo će ugljeni hidrati i masti biti ti koji su zaslužni za dobijanje energije. Proteini su na drugoj strani zaduženi za izgradnju tkiva. Oni su ugradni materijal, odnosno ugradni makronutrijent koji treba izbjegavati za pretvaranje u energiju. I evo, upravo sam dao odgovor na prvo pitanje koje nisam teo dam. Može protein dati energiju. Dakle, protein može dati energiju, možemo koristiti protein takođe za dobijanje energije, međutim, neka poenta i potreba organizma jeste da protein sačuva. Zato što se aminokiseline iz proteina koriste za mnoge metaboličke procese i enzimske procese, te na taj način podržava imunni sistem i direktna ugradnja proteina u tkivo u stvari ima za posljedicu bolje zdravlje na neki način. Tako da, kad će se proteini trošiti, kako da izbjegnemo potrošnju proteina, o tome ćemo isto pričati u narednim slajdovima. Kada planiram da uključim i neki od vas. Ugljeni hidrati, odnosno šećeri, kao što smo rekli, to su sinonimi i, ajde kažem, opet vrlo ugrubo rečeno, možemo ih podeliti na proste i složene ugljene hidrate, odnosno šećere. Prosti ugljeni hidrati se zovu monosaharidi i disaharidi, verovatno neki od vas znaju koji su mono i disaharidi i karakteristika ovih prostih šećera je da se, pre svega monosaharida, da se ne mogu dalje razložiti u organizmu. Znači, kada ugljeni hidrat dođe kroz razlaganje do najprostije forme šećera, on dalje ne može se razlaže. On se mora iskoristiti za dobijanje energije. Ako se ne iskoristi za dobijanje energije, šta se dešava sa njim? Da li neko zna? Znači, kada recimo unesemo šećer,
Tako je, znači putuje krvotokom do jetre, jetra ga depone u masno tkivo i masno tkivo je u stvari onda taj sekundaran izvor energije koji smo mogli lepo da spakujemo i da čekamo neki moment da ga iskoristimo ukoliko postoji potreba naravno za to. Složeni ugljeni hidrati, dakle, imaju posao da kada uđu u organizam moraju da krenu u razlaganje, odnosno razbijanje na te prostije ugljene hidrate. Iz tog razloga se hormon koji se zove insulin, koga luči pankreas, angažuje ne na toliko drastičan način. Dakle, insulin se ponaša kao ključ koji otvara ćeliju. Ćelija bukvalno jede, po znacima navoda, nutrijente i šećer koji je došao. Taj šećer pakuje u depoje koji se zovu glikogen i tu ih čuva do momenta kada postoji potreba da ih otpušta. Ukoliko angažujemo insulin nekim prostim šećerom, da imamo nagli skok i on krene da otključava tu ćeliju mnogo, da kažem, pomahnitalo, ćelija će se hraniti dok u jednom momentu ne bude prosto imala dovoljno energije za ugradnju i posle će krenuti da odbija taj šećer. Taj šećer onda nastavlja da putuje kroz krvotok, opet putuje u jetru, pokušava da se uskladišti u jetri, u depojima glikogena. Ukoliko tu nema mesta, ide u mast. Ako se hranimo prostim šećerima i konstantno forsiramo insulin da skače, da naglo otvara ćeliju, da ćelija jede taj šećer, ali da ne može, da mu ne treba toliko šećera jer ga ne troši, recimo za sedentarni neki način života gde ljudi nemaju mnogo prilike da troše kalorije. Na taj način možemo dovesti organizam do stanja insulinske rezistencije koje je u stvari prediabetesno stanje. Jer taj isti insulin kada dođe do ćelije, ćelija već postaje rezistentna, više zna da ne želi toliko baš da se otvara i toliko da bude spremna za preuzimanje makronutrijenata i kaže neću ošte da se otvaram toliko kad mi ne treba. Na taj način insulin više ne radi svoj posao, raste glukoza u krvi, raste šećer u krvi i tako dolazi do stanja dijabetesa. Malo sam se možda previše zadržao na ovom slajdu, ali mislim da je jako bitno da se zna kako ide mehanizam nastanka tih hroničnih bolesti koje faktički nisu ni izlečive, da bismo znali kako da uradimo i prevenciju tih bolesti. Ono što sam takođe teo da skrenem pažnju, vi kada krenete trčite, kada krenete da vežbate, da trenirate, angažujete hormon koji se zove glukagon koji spušta insulin. Znači on se ponaša kao kontrateža insulinu i taj glukagon u stvari otvara ćeliju da ona kreće da otpušta svoje molekule glukoze da vam daje energiju. Na taj način sebe štitite od tih stanja insulinske rezistencije, dijabetesa i tako dalje. Ukoliko ima neki pitanja vezanih za ugljene hidrate, mogu da odgovorim sada ili da ostavimo za posle, dobro. Masti. Opet, ugrubo podeljeno, masti iz ishrane se mogu deliti na 3 vrste. Jedna vrsta su zasićene masti koje su uglavnom životinskog porekla, ali nalazi se recimo i u kokosu, kokosovom ulju. I studijama je pokazano da ove masti nisu baš toliko štetne koliko se mislilo da jesu do relativno skoro. Tako da to neko satanizovanje ove vrste masti je prestalo da postoji, ali se preporučuje ne veći unos od 15% na dnevnom nivou. Znači 15% od ukupnog unosa masti bi trebalo da ide iz zasićenih, a posljedice prekomernog unosa ovih masti su svakako povišenje LDL holesterola, triglicerida u krvi i bolesti koje idu uz gojaznost. Međutim, opet kažem, nije baš za toliku satanizaciju kao što je bio slučaj do relativno skoro. Nezasićene masti su uslovno rečeno zdrave masti. Uglavnom se nalaze u biljnom poreklu i u masnoj ribi, odnosno algama takođe. I kada pričamo o nezasićenim mastima, moramo da razlikujemo dve najbitnije vrste nezasićenih masti, a to su omega-3 i omega-6. Sigurno ste čuli za to do sada. I omega-6 i omega-3 masne kiseline, znači to su deo nezasićenih masti, su esencijalne masne kiseline. Šta to znači? To znači da ih mi moramo uneti kroz hranu, jer organizam ne može sam da ih stvori. Omega-6
se nalazi u većini ulja za prženje i generalno ne fali nam omega-6. Modernom čoveku omega-6 ne fali. Iako je odnos između omega-6 i omega-3 koji treba da se unese u organizam otprilike 4:1 u korist omega-6, procena je da modern čovek unosi, to jest ima srazmeru 20:1 u korist omega-6 masnih kiselina. Ponekad čak ide i do 80:1 u zapadnim zemljama kao što je Amerika. Zašto je ovo loše? Ovo je loše zato što je omega-6 proinflamatorna. Dakle, sa velikim unosom omega-6 masnih kiselina mi pospešujemo hroničnu inflamaciju, odnosno upalne procese u organizmu koji kasnije, ukoliko postoje na nekom dužem vremenskom periodu, mogu dovesti do raznih bolesti. Dakle, mnoge bolesti su dovedene u vezu sa hroničnom inflamacijom. Znači, od kancera preko kardiovaskularnih bolesti. Kažem, 4:1 bi bilo sjajno, 8:1 nije sjajno, 20:1 to je već onako prilično štetno za organizam. Omega-3. Ribu kuvano, da. Sad ću vam kažem za omega-3, sad kad budem završio pa ću prilike da dam praktično gde se šta nalazi. Omega-3 je antiinflamatorna, znači ona smanjuje stepen inflamacije u telu, ne treba je unositi toliko kao omega-6, ali to malo što treba da se unosi, modern čovjek jako teško unosi u današnje vreme. Zašto? Pa, vrlo je prosto, zato što od tih 3 masne kiseline koje čine omega-3, 2 se nalaze u ribi i algama, a jedna se nalazi uglavnom u orašastim plodovima i semenkama. Te 2 koje se nalaze u masnoj ribi se zovu, sad ko uspe da ponovi, ja mu dam svoju medalju, eikozapentaenska i dohozaheksaenska kiselina. Skraćeno EPA i DHA. EPA i DHA. Sigurno ste vidjeli možda u nekim suplementima. No, one se najviše nalaze u lososu, tuni, u mekerelovki, kako se kaže beš na ribi, da. Tako da ima ih dosta u raznim vrstama ribe koje su masne, dakle koje imaju određen stepen masti u sebi. I naravno alge takođe. Međutim, alge ne mogu da sintetišu baš toliko dobro omega-3, tako da to može biti malo problem sa iskoristivošću. Dok se ta treća omega-3 kiselina zove alfa-linolejnska kiselina, skraćeno ALA, i ona se nalazi u orašastim plodovima i semenkama. Međutim, ova kiselina, iako je uglavnom zdrava, nije baš toliko potentna kao ove 2 koje sam pomenuo, koje se nalaze u ribi, i sve više se izlače, odnosno sintetišu u kapsule i prodaju kao omega-3 ulje. Evo odmah jedan savjet. Kada naiđete na ponudu da kupite riblje ulje, izbegavajte, odnosno suplement kroz riblje ulje, izbegavajte, vrlo često prodaju omega-3, omega-6, omega-9 kompleks, recimo. To apsolutno nije potrebno čovjeku. Šta će vam omega-6 kada sigurno, vrlo verovatno, dovoljno omega-6 unosite na dnevnom nivou. Dakle, tražite omega-3, EPA i DHA da bude minimum 400 mg u sastojku. Inače, do 1 grama je bitno da se unese, a toleriše se i do 4 grama dnevno, tako da nema opasnosti uopšte. Može pitati? Može. Dobro. Da. DHA je jako bitan za razvoj. Jeste. DHA, ta dohozaheksaenska kiselina je esencijalna, zato i trudnice uzimaju u tom periodu trudnoće i kasnije. Vrlo je bitna za razvoj, za neuralni razvoj, odnosno za kogniciju. Tako da. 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 Takođe da, još jedna stvar, vrlo je bitno da ljudi koji imaju neke određene, izvini sad, off topic za sad, to moram da naglasim, kada postoje određeni autoimuni problemi,
takođe naravno mora da se pazi sa unosom omega-3 i kada nam je potreban jedan nivo inflamacije, odnosno upalnih procesa, mi možemo malo to dosta ugušiti, a nije dobro baš da leukocite parališemo kad su nam neophodni da nešto leče po telu. Tako da svakako se sa lekarom treba posavetovati ukoliko postoje neki hronični problemi. A što se tiče dece, što se tiče, sad, ovo je čisto digresija, a što se tiče dece, naravno da se savjetuje da se uzima, mislim, pre svega kroz hranu, a suplementi zaista nisu, mislim, kroz suplemente deci da se daje ukoliko već postoji korektna ishrana preko koje se unosi dovoljna količina, stvarno nije potrebno. Aha, da, može. Da, kako ne, da. I šta samo da se podsjetim, dobro, dakle, nezasićene masti, kao što sam rekao, su mononezastićene, polinezastićene. Mononezastićene se uglavnom nazivaju još i omega-9, nalaze se recimo u avokadu, one su takođe nešto zdravije, ali nisam se mnogo zadržavao na njih zato što studije nisu toliko konkluzivne sa nekim zaključcima, tako da omega-3 za sada zaista ima dosta velike benefite, ali nije magičan lek, neće to ne znam šta sada napravi organizmu, ne možemo baš napraviti kontra smjer ako se hranimo loše, pa kao imamo unos masti od 50% od ukupnog kalorijskog unosa i onda plus uzmemo omega-3, mislim, svakako ćeš da se gojiš, mislim, to nema sumnje. I transmasti, jedine masti koje su dokazane svim studijama da su štetne i da povećavaju izuzetno i nivo upalnih procesa i generalno mogu loše uticati na nivo holesterola i triglicerida u krvi i ove masti bi trebalo u potpunosti isključiti iz ishrane. Inače, to su veštačke masti, uglavnom nastaju veštačkim dodavanjem molekula vodonika da bi se zasitila veza između ugljenika i vodonika, tako kako bi mast duže trajala na sobnoj temperaturi i kako bi mogao proizvod da traje duže, odnosno produžava se rok trajanja, bukvalno. Međutim, sve više i više su ove masti isključene iz razloga što institucije zabranjuju proizvođačima da se koriste više transmastima, ali eto, ne je bilo na odmet da pogledate prilikom kupovine da vidite da li slučajno sadrži proizvod neke transmasti. Tako da oni se nalaze uglavnom u prerađevinama razne vrste kao što su od mesnih narezaka preko salama, pašteta i slično, preko slatkiša, slaniša, dakle od smokija preko grisina, sve to može sadržati transmasti, međutim sad u posljednje vreme to polako krenulo da se isključuje. Eto, imamo ovde prikaz otprilike kako izgledaju zdrave, a kako manje zdrave masti. I volio bi da mi neko odgovori na pitanje da li je kalorijska vrednost masti sa leve strane i masti sa desne strane ista ili se razlikuje? Imamo jedan glas da razlikuje. Dakle, da, svi ovi proizvodi koje vidimo na slikama sadrže masti, svi. Znači i orašasti plodovi su puni masti. Pa eto. Jel teže kilo čelika ili kilo perja? Šalim se, ista je kalorijska vrednost, apsolutno. Identična je, masti su masti i sve masti imaju 9 kalorija na 1 gram. 9, odnosno kilokalorija. I pričat ćemo više kad dođemo do slajda gde ćemo da razbijemo malo više to na delove. Proteini, odnosno belančevine, su vrlo interesantan i vrlo kontroverzna makronutrijenti iz razloga što mnogi se usuđuju da pričaju o njima, da zaista imaju neko poluznanje ili nisu baš toliko obavešteni šta oni predstavljaju i na koji način se mogu nositi. To je pre svega, ako pričamo o proteinima i belančevinama, to je ništa drugo osim skup aminokiselina na jednom mestu. Aminokiseline, dakle, svi oni zajedno kad se skupe na jedno mesto u stvari čine protein, odnosno belančevinu i postoje
esencijalne aminokiseline i neesencijalne aminokiseline, od kojih su esencijalne te koje moramo unositi hranom, a neesencijalne su one koje organizam može da stvori u nedostatku unosa hranom. Šta znači nekompletan protein? Da li neko zna to možda? Kompletan, nekompletan. Tako je, da. Tako je. Tako je. Kompletan protein će uključiti sve esencijalne, ima i 9, esencijalne aminokiseline u sebi u pravoj meri. Postoje neke proizvode koje imaju svih 9 aminokiselina tih esencijalnih, ali ne u toliko pravoj meri, jer je recimo leucin malo bitnija aminokiselina od nekih drugih, tako da kad pričamo o kompletnosti proteina, ugrubo pričamo o esencijalnim aminokiselinama koje taj protein sadrži. Tako recimo biljno poreklo uglavnom ne sadrže kompletne proteine. Fali im nešto, mogu sadržati 3-4 aminokiseline s jedne strane i faliti im 5 aminokiselina s druge strane. Ali ako ih uspešno kombinujemo, recimo mahunarke i orašaste plodove, žitarice zajedno sa određenim povrćem, možemo nadomestiti aminokiseline koje inače nisu pronađene u jednom proizvodu u punoj meri. Međutim, recimo heljda i kinoa su kompletni proteini, imaju u sebi dovoljno aminokiselina, tih esencijalnih, malo im fali tog leucina, ali nije to ništa strašno. Tako da postoje i određeni proizvodi biljnog porekla koji imaju esencijalne proteine. 1 gram je 4 kalorije, dakle gram masti je 9 kalorija, 1 gram proteina je 4 kalorije. Međutim, kao što sam rekao, želimo da izbegnemo da se protein koristi za energiju. On će se koristiti za energiju samo u nekim uslovima jako intenzivnog treninga gdje nemamo dovoljno nutrijenata u organizmu i tad je bitno da se ta aminokiselina izoleucin uglavnom pretvara u energiju, odnosno daje direktnu energiju, a proteini se mogu procesom koji se zove glukoneogeneza pretvoriti u šećer i na taj način podržati dobijanje energije. Zašto se protein prodaje kao suplement? I evo odmah da pričamo o whey proteinu. Whey, odnosno, to je prevod sa engleskog surutka, to je surutkin protein. Šta mislite? Da li mislite da je surutkin protein zdrav ili ne? Recimo, to je ovo da vidimo ovdje. Da li je zdravo uzimati whey protein ili nije toliko zdravo? Ja znam jedno istorijsko podatak ljudi koji su poterivali iz Rima na neka ostrva, dopremali su im brodovima surutku. I onda su primetili da su oni zdravi i da žive duže od ljudi koji su živjeli duže. Da. I narod je onako tradicionalno zdravo jako. Pa da, tako da je Jeste. konzumiranje surutke. Jeste. Baš tako. Drago mi je da si to pomenuo zato što surutka sama po sebi je izuzetno zdrava. Jedina mana surutke je što ima mnogo ugljenih hidrata. Mnogo ugljenih hidrata. Velika većina surutke, bez obzira koje je pitanje da li je kozija, da li je obična kralja, ima mnogo ugljenih hidrata u sebi i sa te strane, iako podržava imunitet, dokazano je dobra u raznim nekim tretmanima, sada ne pričam po spisku, mana je što je kada uzmete, kada je pijete i kada je jedete, možete mnogo uneti bespotrebnih kalorija. Šta su uradili naučnici? Izvukli su najbolje surutke, dakle protein, izolovali su protein, ugljenih hidrata su bacili, zajedno s laktozom i tako dalje, i imamo onda bukvalno izolat ili koncentrat, zavisno od toga šta uzimate, proteina iz surutke, imamo najbolje što možemo da nađemo iz nje, a otarasili smo se suvišnih kalorija. To je u stvari čitava priča o proteinu. To je whey protein, prodaje se u 3 vrste, koncentrat je najslabije odvojen, izolat je jako čist, uglavnom preko 90% je protein, ovo ostalo su ugljeni hidrati, i imamo hidroizolat, odnosno hidrolizat, koji je razbijen na peptidne lance za varenje, znači to je bukvalno zlatan standard, i naravno najskuplji su, cene idu tako. I samo bih želeo također savjet kada kupujete whey protein, da ga pijete, da ga jedete, pijete šta god, treba biti oprezan, jer kao što sam rekao, koncentrat, izolat, hidroizolat.
Koncentrat je najslabija forma, on može imati 80% proteina, a 20% ugljenih hidrata, što to je okej. Za nekoga ko ne trenira i ko ima problem sa dijabetesom nije okej. On bi možda trebao da traži izolat, ali šta rade kompanije? Imaju trik. Kažu, prodajem protein, miks, izolat, hidroizolat i koncentrat u jednom. A to je u stvari koncentrat 90%, a samo 10% stavi izolat i hidroizolat, razumete? Znači, samo pokušavaju da naplate više da bi dali maltene isto što i koncentrat. Koncentrat whey proteina uopšte nije loš, vrlo je povoljan, može se uzme 2 kg za 3-4 hiljade dinara i traje prilično dugo za sve koji treniraju. Apsolutno nije potrebno da se uzima izolat. Ali za one koji hoće malo ozbiljnije da povedu računa o kalorijskom unosu ili bi izbjegli te nepotrebne šećere, oni neka traže izolat i hidroizolat. Ne mikseve. Znači ako hoćeš da piješ povoljno, uzmi koncentrat, platit ćeš manje, ti miksevi će ti koštati dosta više, a ništa specijalno nećeš dobiti. Dobro pitanje. Dobro pitanje, da. Sad ću Aha, dobro. Ja vrlo malo gledam u kameru, dosta u vas, tako da ne znam da li je... Aha, dobro. Pitanje je bilo šta će nam proteini u tom smislu, suplementi. Dobro je to pitanje. Ovako. Kao što sam rekao, protein je gradivna supstanca koja izgrađuje pre svega mišiće tkivo i za nekoga ko trenira potrebno je da unosi veću količinu proteina da bi mogao da podrži izgradnju mišića, znači izgradnju mišićnog tkiva. Za žene je unos 0,6 do 0,8, eventualno 1,2 gore grama po kilogramu telesne mase. Znači izračunaš, imaš 50 kila puta gram, to je 50 grama proteina i sad možda gledaš koliko ima jaje, koliko ima meso i tako dalje, otprilike toliko se preporučuje da ostane sve kako treba. Pritom sportistkinje će, tu gornju granicu uneti i vrlo je često jako teško uneti dovoljno proteina, a izbeći nepotrebne kalorije iz šećera i masti. I zato oni to izoluju u suplement gde ti možeš da uneseš posle treninga samo protein koji treba mišiću da se izgradi, a izbegneš te suvišne kalorije. Za muškarce između 1,4 do 1,8-2 grama po kilogramu, za one koji izgrađuju mišiću masu na nekom jačem nivou to je 2,2, čak ide i do 2,4 grama po kilogramu telesne mase i to je jako teško uneti preko samo hrane, posle ako neko ima onako dosta kilograma, tako da na taj način može 2-3 merice proteina da se uzimaju na dnevnom nivou da bi se nadomestio taj unos. Mislim, bez jakog treninga nema ni dobre ugradnje proteina, to odmah se razumemo. Ne možeš ugraditi protein u mišić ukoliko ga ne stimulišeš nekim intenzitetom, odnosno nekim otporom. Tek kada ga stimulišeš, on dobija povoljne uslove da taj protein koji se uneo sintetiše lepo i da ga spakuje kako treba. U suprotnom ne. Imamo još neko pitanje? Ako treba recimo, ja sam čula treba sat vremena recimo da je najbolje... Jesam ga sad? Da. Pričam. Okej. Izvinjavam se. Znači, ja recimo sam čula da treba sat vremena nakon treninga da je najbolje da se uzima protein, a recimo ja ako treniram uveče, da li je to onda isto, da kažemo, da li je identično ako treniram i ujutru ili se ne preporučuje da se uzimam? To ne razumijem samo. Jer recimo ja treniram do 10 uveče i onda 10 uveče da li je okej da uzmem od 10 do 11 uveče protein. Pošto me generalno protein zasiti, mislim meni jasno primetila kod sebe, ali nisam sigurna da li je dobro da se uzima uveče i zbog spavanja i svega toga. Da. Dobro pitanje. Jeste, naravno da može da se uzima kad god da se trenira, nije bitno da li se trenira ujutru ili uveče, ukoliko postoji jaka stimulacija mišićnog sistema,
naravno da može i treba da se uzme, posebno za nekoga recimo ko pazi na ishranu i ko se zasiti, možeš vrlo lako da iskombinuješ čak i obrok sa tom mericom proteina, pa dodaš možda još nešto uz to, u nekom blenderu, neko crveno voće zajedno sa cimetom i proteinom i to da ti bude i večera posle treninga, to je skroz ok, a nemaš veliki unos kalorija. I generalno to oko tajminga, kad šta treba jesti, uglavnom se gleda 24 časa, vrlo je prosto. Imamo kalorijski unos i kalorijsku potrošnju. Znači, kada to uspemo da napravimo deficit, mršavit ćemo. Kada uspemo da napravimo suficit, gojit ćemo se. Sad gojenje može ide na mišićnu masu, gojenje može ide na masnu komponentu, sve zavisi na koji način i treniramo i kako se ponašamo. To bi bilo to za proteine. Da li ima još neko pitanje za proteine? Da. Kad smo kod proteina, još veštačka mesa i proteini iz suncokreta i iz graška i slično. Da. Pazite, nauka je toliko napredovala da se ja svakog meseca iščuđavam šta sve uspevaju da iskombinuju na koje načine. Imate sada i veganske opcije za proteine, naravno to nije onda whey protein, whey je surutka, i te kombinacije su vrlo često sjajno odrađene. Kad se pogleda sastav aminokiselina, isti je profil kao i kad se unosi preko veja, preko surutke. Surutka je prirodno u sebi ima savršen, ali bukvalno savršen odnos tih aminokiselina. Znači kompletan protein, sve savršeno kako treba da bude. Biljni izvori treba da se kombinuju na pravi način, ali to vrlo uspešno i rade. Tako da imate veganske opcije na sve strane, kombinacija graška, soje i slično i vrlo su kvalitetni, tako da mogu i oni da se unose. Također još jedna stvar, studije su pokazale da je moguće iskoristiti do 18 grama proteina odjednom kako treba, a od 18 naviše je malo narušena iskoristivost, tako da bi možda bilo bolje da mericu koja obično bude 25-30 grama koje se stavi, da to bude malo manja pa da se češće unosi po pola merice nego odjednom jedna ili dve, neko stavlja i dve odjednom pa mislim nema mnogo efekata. Dobro, mikronutrijenti, to su, kao što sam pomenuo, nutrijenti koji se unose dosta manjoj količini i deli se na vitamine i minerale. Vitamini, znamo već kako idu, vitamin A koji se deli na životinjsko i biljno poreklo, retinol i meni je sad teško da prevodim u glavi, ja uglavnom sam na engleskom predavao, karotenoid. Zatim B kompleks, bukvalno od B1 do B9 pa B12 pa tako dalje. Imamo vitamin C, vitamin D, E i K i neke pseudovitamine koje ovdje ne bih pominjao. I imamo minerale, magnezijum, kalcijum, gvožđe, kalijum, fosfor i tako dalje. Zašto je dobar magnezijum, a zašto je dobar kalcijum? Da li neko... Verujem da bi trebalo možda, vi koji ste aktivni, da znate neke osnovne uloge magnezijuma i kalcijuma. Da li neko zna možda? Kalcijum je dobar za kosti. Dobro. I ne samo, on je dobar i za... sad ja znam zbog Norha, zašto ima hiperkalciuriju. On je dobar i za bubrege, da se ne bi zadržavao natrijum u bubrezima, na primjer, i stvaro kamen. Kalcijum je šestruko dobar. U tom smislu, magnezijum je dobar za oporavak mišićnih vlakana. I nerava. Da. Za perifernu cirkulaciju. Dobro, uglavnom tačno. Magnezijum i kalcijum su neophodne za prenošenje neuromišićnih signala i za kontrakciju, mišiću kontrakciju i relaksaciju. Recimo, ne samo gradivna uloga kalcijuma koja je nesumnjivo jedna od bitnijih, jer kalcijum izgrađuje kosti i zube, to znate, nego sinhronom aktivacijom kalcijuma i magnezijuma mi u stvari dobijamo šansu da aktiviramo mišićni sistem. Bez kalcijuma to ne je bilo moguće.
a relaksacija mišićnog sistema ide na konto magnezijuma i on je u stvari na taj način može da se tumači kao kontrateža kalcijumu. Dakle, magnezijum i kalcijum su dva jako bitna minerala za sportistu da se unosi kako treba, posebno kalcijum ukoliko je neko vegan. Dakle, ko ne unosi mleko, mleče proizvode iz kojih je kalcijum ubedljivo pa najiskoristiviji u odnosu na količinu. To je jako bitno. Znači, iskoristivost kalcijuma iz mlečnih proizvoda ide do 40-42%, a iskoristivost iz povrća i iz biljnih je jako slaba, do 5-6%, zavisno o čemu koristimo, o čemu pričamo. Uloga vitamina, moramo malo možda se ubrzamo, pa bih malo ubrzao. Uloga vitamina je uglavnom, svi znamo, za enzimske procese, podršku imunom sistemu. Vrlo često minerali ne mogu da se iskoriste bez vitamina i oni sinhronizovano deluju, ali ajde, nećemo mnogo da vas zbunjavamo, previše informacija da vam dajemo trenutno. Nego pređemo na slajd gde je jako interesantna studija pokazala da dijete nisu baš toliko efikasne na duže staze. Iako inicijalno naprave rezultat, sve dijete osim mediteranske, ona je imala malo bolju retenciju, uglavnom su se ljudi vraćali na staro i posle 8-9 meseci opet se gojili i vraćali u neke nezdrave navike. Dakle, ono što bih naglasio jeste da u potrazi za nekim rezultatima mi ne smijemo da imamo stanje uma koje bi bilo projektno. Ajde da napravimo 3 meseca ovu dijetu, ajde 2 meseca, ajde 4 meseca. Ne, to treba bude postepeno, korak po korak, da se pronađe način da se trajno promeni, ukoliko je potrebno se promeni ishrana i generalno sedentari način života. Jer dijete napravit će vam rezultat, izgubit ćete motivaciju u nekom momentu, želit ćete se vratiti, mislim sad ne pričam svi naravno, ali ukoliko imamo neku drastičnu kalorijsku, to je drastičan kalorijski deficit, vrlo lako se možemo izgubiti i doživjeti jojo efekt. Tako da bi ja te naglasio, mnogo je bitnije da čak i kada imaš potrebu da uneseš nešto nezdravo, da to unosiš u umerenoj količini, implementiraš neku fizičku aktivnost i na taj način postepeno menjaš svoj organizam na duže staze, ne na 3 meseca da izgubiš 20 kila. To nije baš toliko održivo. Došli smo do suplementacije. Da li ima pitanja nekih do sada? Još vezano za ishranu? Dobro. Pre suplementacije bi trebalo postaviti sljedeća pitanja. Da li nam nešto fali u organizmu? To ćemo da saznamo preko krvne slike, uglavnom. Šta želimo da postignemo, da li želimo neke malo drastičnije rezultate, da li nam sportski rezultati nešto znače u tom smislu ili ne, i da li ishranom možemo ispratiti potrebe organizma. Da li običnom promenom ishrane možemo u stvari nadomestiti recimo nedostatak gvožđa ili nedostatak magnezijuma ili nedostatak vitamina D i tako dalje. Ako odgovor ne, onda posežemo za suplementacijom i gledamo šta možemo sve da priključimo unosu ishrane. Suplementi za podizanje imunog sistema su vitamini, minerali, antioksidanti, probiotici, prebiotici i koenzimi, kao što je koenzim Q10. Ovi suplementi, sad bih mogao o ovome da pričam verovatno 2 sata, koji vitamin treba uzeti, koji ne treba, koji mineral bi trebao izbjegavati i tako dalje, ali samo ću se na kratko dohvatiti nekih opšte korišćenih i otprilike dati smjernice zašto treba, a zašto ne treba u narednim slajdima. Recimo, šta je bitno? Evo ovdje sam odvojio 3 različite vrste magnezijuma. Kada piješ nešto da bi nadomestio deficit ili da bi postigao nešto u organizmu, potrebno je da znaš šta unosiš u organizam. Magnezijum dolazi u mnogo različitih oblika. Ovdje vidite skroz levo magnezijum glukonat, koji je ubedljivo najiskoristiviji. Bioiskoristivost magnezijum glukonata je oko 40%. Znači ono što popijete, oko 40% će se iskoristiti i 6% će organizam izbaciti. On je jedan od najiskoristivijih magnezijumovih soli. Imamo magnezijum citrat, 30% iskoristivost, 25-30, također se računa da je jako, jako dobar. I imamo magnezijum oksid gore desno, koji je najprisutniji od
ovih praškova do tableta i tako dalje, magnezijum oksid je najjeftiniji za generalno prodaju i za industriju, međutim iskoristivost ove vrste magnezijuma je 2 do 4%. Dakle malte ne zanemarljivo. Može za neke određena neka stanja može da pomogne, ali generalno ukoliko nekom treba deficit magnezijuma se nadomesti, ovu formu treba izbjegavati. Šta sportista treba da uzima? Odnosno, mogli bi ovo da preformulišem, da kažem šta neko ko se bavi fizičkom aktivnošću bi možda mogao da uzima da beneficira. Preporučivo su vitamin C. Generalno vitamin C apsolutno nema negativna svojstva, čak i te količine od 4000 miligrama dnevno su korišćene, tako da vitamin C bi vam savjetovao svakako da priključite svojoj ishrani i volio bi da se ne upecate na jednu jako bitnu stvar. Kada pričamo o suplementaciji i o nekim vitaminima i mineralima koji mogu imati određene benefite, moramo imati u vidu da malo sam preglasan, jel? Da vitamin C, recimo, dnevne potrebe su jako male, ispod 100 mg. Tako da će, kada pročitate na vodi nekoj koju uzmete, pročitate podmiruje 80% potreba vitamina C na dnevnom nivou. Pa tačno je, ali prva količina suplementarnog vitamina C vam je 500 mg. Vidite koliko to više. I da biste nešto ostili neki benefit za vitamin C, mislim 500 mg je dokazano kao, da kažem, gornja granica iskoristivosti. Uzima se 1000 i 2000 i 4000 i tako dalje, ali bolje podeliti na sitne doze po 500, sitne doze po znacima navoda. Tako da vrlo često na proizvodima stoji ima vitamina C, ne znam koliko, tipa multivitaminski neki kompleksi, kaže vitamin C 30% dnevnog unosa, što je jako malo, to je zanemarljivo. Znači, ne treba što gledate te procente od preporučenog dnevnog unosa, nego treba gledati koliko taj određeni mikronutrijent može da donese benefita ako se unese u većoj količini, a koliko može da odmogne. Isto slučaj sa vitaminom D. Može, pitanje? Da. Druga stvar, znam da izaziva, priča se da izaziva kamen u bubregu. Znači, vitamin C, iako se izbacuje askorbinske kiseline kroz urin, da li se taloži u bubregu, ja imam odgovor za to, ali neću da kažem. Da li se stvara kamen u bubregu sa viškom vitamina, askorbinske kiseline? I meni to zaista nije poznato. Na osnovu svih studija koje su radili ispitivanja sa gornjim granicama akutnih unosa, akutnih doza vitamina C, znam da se vrlo dobro tolerišu i količine od 4 do 6000 miligrama dnevnom nivou. To znam da je bezbedno. Sad ne znam, možda nije mi baš poznato da li neka studija pravila ispitivanja sa tipa 10-15 hiljada ili 20 hiljada, recimo, pa da su otkrili tako nešto. Do sada nisam nigde našao da postoji konekcija između te dve stvari. Da. Vitamin D, opet kažem, dolazi u formi D2 i D3, da malo ubrzam. D2 forma je biljni izvor, recimo pečurke. D3 je forma životinski izvor koji je dosta iskoristiviji i kada kupujete suplement vitamin D treba bude u formi D3. Dakle, i 2000 do 4000 mg se pokazalo kao protektivno za imunni sistem i za razne 2 do 4000 mg dnevno. Međutim, vitamin D, iako toliko je ispitan, možda čak najispitivaniji vitamin uz vitamin C, da. Tako da, što se tiče neke ispitanosti vitamina D, pokazalo je da može samo da obezbedi korisna dejstva. Dakle, štetna dejstva zaista nisu zabeležena čak i sa velikim dozama. Izvinjam se, postoji neka kvalitativna razlika u formi? Da li je to sokapi, tablete? Ne, samo je bitno da bude D3. D3 forma je mnogo iskoristivija nego D2. To je životinjsko poreklo, da. Ono što mora savrti pažnju je koncentracija u tim kapima, jer ona varira od 10.000, od 1000 do 10.000 kad se kupuje. Jeste, čak i 10-15.000 također nije se pokazalo da postoje neka negativna dejstva, tako da...
Sad, da, može. Aha, da. Je li istina da se tokom leta u dovoljnoj količini resorbuje zbog sunca i to? Jeste, tačno je, da. Vitamin D se i uzima kao provitamin i sunce ga aktivira. Dovoljno je 10 do 15 minuta na suncu bez kreme. Krema onemogućava sintetisan vitamin D, krema za sunčanje. Je sasvim dovoljno da organizam ima svoju količinu. Međutim, opet kao što sam rekao i za vitamin C, vitamin D je vitamin od kog možemo beneficirati sa akutnim dozama, mnogo većim dozama nego što je organizmu potrebno, neophodno. Tako da sa te tačke se takođe može preporučivati kao suplement, posebno u slučaju da se živi u nekim predelima gde nema mnogo sunca, tad je neophodan. Inače radi sinergistički sa kalcijumom. Kalcijum ne može se koristiti dobro bez vitamina D i obrnuto, to jest ne obrnuto. Vitamin D pomaže apsorpciju kalcijuma i ovo je jako bitno jer kalcijum može, ukoliko nije iskorišćen kako treba, organizmu napraviti dosta štete, te kalcifikate i za kamenje u bubregu i za nakupljanje plakova u krvnim sudovima i tako dalje. Cink takođe pokazano je da podiže imunni sistem, odnosno studijama je dokazano da je prevencija prehlada i razboljevanja moguća sa unosom cinka, ali nije, kad se već razboli neko i uzimati cink, nije baš dokazano da će nešto mnogo pomoći izlečenju. Tako da je to, tu bi otprilike bio oprezan, ali opet kažem, vrlo dobro se toleriše i sa većim dozama, tako da se može unositi. Nitrati, namjer se stavio cvekla u zagradi, ali nalaze se i u rukoli i u raznim nekim zelenim povrćima, gde malo manje se iskorišćava zbog tih nekih fitoelemenata. Nitrati mogu pomoći dilataciju krvnih sudova, znači mogu pomoći iskorišćavanje kiselnika, odnosno bukvalno pomažu fizičkim sposobnostima. Dokazano je da ljudi koji treniraju po tipa izdržljivosti, sportove tipa izdržljivosti, mogu da beneficiraju recimo od veće količine nitrata koji se nalazi u cvekli. Ne treba mešati ove nitrate iz mesa, također se nalazi u nekom mesu, posebno usoljenom, to može biti štetno zbog nekih nitrozamina koji se razvijaju dalje, ali ovi su zbog tih fitoelemenata uglavnom zdravi, jako zdravo je unositi te nitrate. Spušta i krvni pritisak, posebno sistolni. U slučaju deficita vidjet ćete gvožđe kao jedan od opcija, a vidjet ćete u trećoj koloni izbjegavati također gvožđe. Isti je slučaj sa kalcijom i ovo su minerali na koje treba vratiti pažnju, odnosno ne treba ih unositi suplementima ukoliko za to ne postoji potreba. Dakle, ako niste vegan, nema potrebe kalcijum da uzimate kroz tablete. Posebno, recimo, formula kalcijum, magnezijum plus cink u jednoj tableti je pokazana da nije toliko iskoristiva, jer se nadmeću za iste transmitere, kalcijum, magnezijum i cink, i onda jedno drugom ometaju apsorpciju. Tako da je bolje uneti magnezijum i cink, a kalcijum izbeći ako već uzimate mleko, mlečne proizvode i tako dalje. Gvožđe može bude opasno ukoliko se uzima na svoju ruku. Također žene koje imaju obilna krvarenja, menstrualna krvarenja ili imaju deficit gvožđa u organizmu, treba da unose gvožđe. Doktor će naravno to prepisati, ali na svoju ruku gvožđe ne treba uzimati, kažem, može napraviti štetu. Vitamin B9, odnosno folna kiselina, neophodno je uzimati u trudnoći, čak i pre nego što treba začeti i u toku dojenja. Međutim, sam po sebi kao dodatak, kao suplement nije neophodno. Čak pokazano je da je dovedeni u negativnu vezu sa nekim određenim bolestima, tako da ne treba pretirivati sa folnom kiselinom, odnosno ne treba unositi ukoliko jedete meso i orašaste plodove. Vitamin B12 obavezno unositi za ljudi koji su vegani. To malte ne nemoguće nadomestiti ovaj vitamin u odsustvu mesnih proizvoda. I naravno omega 3 u slučaju deficita, o tome smo već pričali. Multivitamine treba izbjegavati iz prostog razloga što u tim kompleksima vi imate svega, a većina toga vam nije potrebna, a s druge strane također vam i previše mala količina se nalazi u tim multivitaminima. Mislim, apsolutno totalna glupost. Pritom vrlo često sadrži šećere koje samo prave štetu. Hormoni, steroide, neću još da gubim vreme na ovo zašto ne treba uzimati trenutno. Suplementi za povećanje izdrživosti i potrošnje masti, vidite kofein, beta-alanin i nitrati. Nitrati nisu suplementi, doduše,
ne smiju se još uvijek sintetisati, znači oni se unose preko povrća. Tako da kofein, moj omiljeni ergogeni suplement, 3 mg po kilogramu telesne mase se uzima za određene benefite u izdrživosti i snazi. Jedna šoljica kafe ima, zavisno od toga koja je, ali oko 80 mg kofeina, a treba otprilike oko 200, recimo, da biste imali neki benefit, oko pola sata. Da, ali bez mleka, bez šećera, oko 30 do 40 minuta pre treninga može pospešiti malo mobilizaciju masnih kiselina i glukoze i na taj način povećati potrošnju ovih. Dobro pitanje. Ovo je odlično pitanje, zato što pitanje, evo mogu ja da ponovit ću ja, pitanje je bilo da li je bitno u kojoj se formi kofein uzima, da li preko tableta, praha, napitaka kao što je kafa i tako dalje. Postoji razlika. U kafi se pored kofeina nalaze i takozvane hlorogene kiseline koje čak ometaju ta ergogena dejstva kofeina i dosta je efikasnija tableta. Zato što tu imate koncentrisan kofein, obično dodaju malo kalcijuma, i iz te tablete je dosta iskoristiviji. Međutim, to ne znači da iz kafe nije iskoristiviji, ali ne u toj baš meri. Eto, kad se gleda o tome. Treba izbjegavati kofein posle treninga, zato što vam najmanje treba dehidracija organizma u momentima kada vam je voda neophodna, a kofein je, to već znate verovatno, vrlo veliki diuretik i izbacuje vodu, iz organizma. Tako da kad se već unosi, treba obratiti pažnju da se unosi pre treninga. Ali ako pijete mnogo kafa, sedite ispred kompjutera mnogo sati, nemam lepe vesti za vas. U svakom slučaju, beta-alanin, ne znam da ste čuli za ovaj suplement, dobio je jako veliku pažnju u posljednje vreme, izuzetno koristan suplement, zdrav, nadomešćuje, odnosno sintetiše karnozin, to je jedna molekula u organizmu koji služi takozvanom puferskom sistemu eliminacije kiselina koje nastaju jakim treningom i na taj način otprilike pomaže organizmu da se oporavlja bolje i da mišićnu izdrživost unapređuje. Dakle, više ponavljanja možete uraditi pod beta-alaninom nego bez njega, a nema nikakva štetna dejstva. Eto, to je recimo dobar suplement. Nitrati sam već pričao. Sad, taurin, aminokiselina i L-karnitin žuti su. Zašto? Nemaju neka štetna dejstva, ali nisu nešto spektakularno ni korisni. L-karnitin je dokazano za kardiovaskularni sistem, ima neka korisna dejstva, ali da se nešto smrša od njega, ne. To nije dokazano. Imamo efedrin, eritropoetin i steroide, to su dosta jači, ajde kažem, po znacima navoda suplementi, pre svega hormoni. Eritropoetin pravi crvena krvna zrnca, zabranjen je naravno u sportovima, i efedrin zabranjen, to je alkaloid koji isto dosta povećava potrošnju šećera i masti, ali također imaju svoje negativna svojstva. Steroidi su ništa drugo osim sintetisani muški hormoni, odnosno muški hormon, tako da njega treba izbjegavati jer testosteron sam po sebi, ukoliko ga unosimo s polja, vrlo lako na kraju dovede do velikih problema za prirodno lučenje. Da ne pričam za kardiovaskularni sistem i bubrege, to ima veze sa lošim bubrezima. Suplementi za povećanje snage i rast mišića, kreatin, samo bih naglasio da je kreatin verovatno najispitivaniji suplement na tržištu, bukvalno preko 2000 studija ima na ovu temu i mogu vam slobodno reći da je pokazao izuzetno korisna svojstva za organizam, baš korisna, čak ima i neka antikancerogena svojstva, tako da kreatin sam po sebi unosi se od 5 do 25 grama dnevno, imate jednu mericu, recimo 5 grama, dolazi u raznim formama, od kreatin monohidrata, krealkalina i tako dalje, nije bitna forma, svaka je iskoristiva, najjeftiniji može se uzme da se uzima jedna merica dnevno ili dve, može samo dobro da vam donese. A što se tiče nekih malo boljih benefita, kad se unosi u većim količinama, on je dobar osmoregulator, znači povlači dosta vode u ćeliju, stimuliše rast mišića, imate više energije, bolje ćete raditi eksplozivne neke treninge i tako dalje. Kreatin, dakle, zeleno svetlo. Proteini, zeleno svetlo, to sam već pričao. BCAA,
Jeste čuli za BCA? Niste čuli za BCA? To su aminokiseline srednje razgranatog lanca, leucin, izoleucin i valin. Šta sam rekao, čega se proteini sastoje? Tako je. Dakle, ove BCA, aminokiseline srednje razgranatog lanca već se nalazi u proteinu. Dakle, kada uzimate whey protein, imate sasvim dovoljno leucina, izoleucina, valin je ovdje šminka, tako da nije neophodno da se uzima dodatno BCA, kao nikakve specijalna dejstva nećete imati. Glutamin dobar za oporavak, dobar za hidrataciju, ništa spektakularno za ostale stvari. I naravno insulin, testosteron i steroidi, odnosno sintetisan testosteron, namerno sam ostavio tako dva, su nešto na što ne treba mnogo trošim pažnju, vrlo vam jasno. Ovdje sam teo neku praktičan primjer da vam dam, recimo za trening snage. Kako prilike može izgledati dan, neki savršen dan za trening snage u prepodnevnim terminima. Doručak, omlet s povrćem, imate proteina, imate vitamina, imate minerale iz povrća, dakle mogu reći da slobodno da to je jedan od boljih doručaka. Užina, sad pred trening, orašasti plodovi, zelena jabuka, opet dovoljno zdravih masti, odnosno alfa-linolejske kiseline pre svega. Zelena jabuka vam daje hidraciju i vitamine i vlakna. 30 minuta pre trening 5 grama kreatina, minimum 5, mislim to je prva merica. Neposredno posle treninga 30 grama whey proteina, mislim može ići 18-20, nije neophodno. 30 minuta posle treninga još 5 grama kreatina, na taj način će otprilike pomoći i apsorpciju proteina i generalno će pomoći svojim tim osmoregulatorskim mehanizmima da se organizam bolje hidrira. Ručak, potaž od povrća, pileći file, pečeni krompir, tu imamo ugljene hidrate, imamo proteine, miks zelenih salata, opet za vlakna koja su neophodna. Vlakna su polisaharidi koji su neophodni u ishrani. Pokazalo se da imaju jako korisna dejstva, tako da ja bih vam čak savjetovao da salatu jedete pre glavnog jela. Znači pojedete bar pola salate pre nego što krenete glavno jelo, jer na taj način ćete malo poboljšati i varenje. Večera, grilovano povrće s manjim filetom ribe, pred spavanje 20 grama kazeina. Ovo za nekog recimo ko dobro trenira. Kazein je protein, mlečni protein, ali su u mleku, također je kompletan, ali za razliku od surutkinog proteina ima malo sporiju apsorpciju. Znači njegova apsorpcija traje po 5-6 sati. Tako da pred organizam neko ko je istrenirao jako uveče i ko želi malo mišiće mase, kazein mu je dobra opcija, ili recimo neki probiotski jogurt da se uzme i tu ima dovoljno kazeina, ne mora da se uzima kao suplement. Ukoliko ima neki pitanja vezanih za... Može? Da li je sličan dan za neki trening dužine za maratonce i slično? Ovo je neki trening snage bio... Yes, da. Nije sličan, malo postoje razlike. Za trening izdržljivosti, ako pričamo o aerobnoj izdržljivosti, to neka dužina recimo, mnogo zavisi od intenziteta. Znači, trčimo 10 km, pa ti 10 km možemo izdržati jogging tempom, nema potrebe za razmišljanje šta ćemo uneti za taj trening, ili možemo ići osrednjim tempom gdje mora malo razmišljati ipak da postoji dovoljno ugljenih hidrata u organizmu da bi podržao to, i možemo ići maksimalnim tempom u vidu tempo trke gdje se takmičimo, i tada je neophodno da imamo popunjene depoje glikogena u telu, to je uskladišten šećer, i tada je recimo potrebno izbjegavati tešku hranu minimum 2 do 4 sata pred trku, zavisi od toga koliko se brzo vari. Ja čak volim 6 sati ništa da ne jedem. Evo recimo primjer, ja nisam jeo od sinoć u 9, a jutro sam trku na prazan stomak, i dobro sam se osjećao. Mislim, sinoć sam dosta jako jeo ugljenih hidrate, spakovao sam to lepo, malo sam možda bio u deficitu sa nekim glukozom, ali za ovu trku je skroz ok. Znači nije neophodno jesti ne znam koliko da bi imao snage da odradiš trening, osim ukoliko nemaš neke duže distance. Tu je nabrije dvopek neki sa medom, voćna užina, žitarice, celo zrno, neke 3-4 sata pre treninga, neka brzo svarljiva užina poput zelene jabuke, jedno pola sata, 20 minuta pred trčanje, i dosta vode i spreman si za trku.
Da li nam trebaju imena za obroke? Sve češće se pominje ona autofagija, ishrana koja se zasniva na povremenom gladovanju i ona u stvari promoviše to da se obroci ne nazivaju doručak, ručak i večera, nego da imate određen prozor u kom jedete i određen prozor u kom ne jedete. Prozor u kom ne jedete, ništa se ne uzima što ima kalorije. Dakle, mogu se uzimaju kafa, čaj, bez šećera, bez mleka i slično, voda, može čak i malo limonade, određena mala količina kalorija se trpi, a u periodu kad se jedeš, sad zavisi, najbolje jesti kvalitativno nešto dobro, ali generalno prozor za jelo je uglavnom 8 sati. Dakle, to je, da kažem, najispitivaniji deo te autofagije, da je ideja da, šta je autofagija u stvari? Ideja je da gladovanjem organizam posle određenog perioda, minimum 12 do 14 sati je potrebno, minimum, mada trening malo ubrzava to, recimo ako se istrenira od tih 12 sati, brže se ulazi u tu autofagiju, gde u stvari šta rade ćelije? Ćelije u nedostatku nutrijenata kreću, po znacima navoda, da jedu sami sebe, odnosno lizozomi ćelije recikliraju otpadne produkte metabolizma i oštećene proteine i na taj način se hrane. I time što se hrane, uspevaju da smanje mutajene procese na minimalan nivo. Dakle, mnogo će manje biti šansi za oboljevanje od određenih bolesti koji nastaju zahvaljujući pogrešnim replikovanjima ćelija. Može, Mila? Šta se dešava sa pankreasom u tom slučaju i s insulinom? Mislim da u tom slučaju tako razbacana satnica, može bi šećer, zato što ćelije više ne znaju šta se dešava, a i pankreas. Dobro pitanje. Sad, što se tiče autofagije i ishrane povremenog gladovanja, baš pankreas je bio predmet mnogih studija, odnosno dijabetičari i ta povremena gladovanja, gde se pokazalo da je izuzetno beneficitaran način ishrane u prvom nekom mahu, posle par nedelja, recimo 5 do 8 nedelja, a kasnije se može dovesti u nekim slučajevima čak i do pogoršanja insulinske rezistencije. Međutim, ovo nije konkluzivno. Mnogo studija je pokazalo da takođe postoji benefiti, ne toliko dobro dizajniranih studija. Pokazalo su i neke negativne desa, tako da bi vrlo oprezno trebalo ići sa ljudima koji imaju dijabetes. Oni još uvek mi se ne preporučuje ovaj tip ishrane, već se preporučuje ono po malo obroka na dnevnom nivou, ali sve su veće naznake da će postojati benefiti na duže staze, ali pod jednim uslovom. Takozvano rano, to se zove ran prozor za jelo, bukvalno prevodim, ja kažem, gde se prvi obrok uzima vrlo rano, znači već oko 8 ujutru, a poslednji obrok se uzima takođe vrlo rano, već oko 3 popodne. I posle 3-4 više nema ništa do uveče. U tom slučaju apsolutno su sve pozitivni nalaz. I za kardiovaskularni sistem, i za insulin, pankreas, i za mozak. Za mozak je vrlo zdrav. Čak i za prevenciju Alzheimerove bolesti i tako dalje. Mnoge neke stvari su dovedene u pozitivnu korelaciju s ovim. Tako da, pitanje, ja i dalje ne bih savjetovao nikome ko je dijabetičar ili ko ima sklonosti ka dijabetesu da krene tim putem. Moje pitanje je bilo drugo. Da li tvoj zdrav pankreas koji funkcioniše na signal kada se unese bilo koja vrsta hrane, da li ovakvom promenom ritma, pošto je to ipak organ koji funkcioniše kao svaki drugi, može da dovede do nekih vrsta dijabetesa? Studije to nisu pokazale. Znači, u smislu da ovaj tip ishrane dovodi do dijabetesa, ne. Da li se uopšte preporučuje za sportiste i rekreativce da bave autofagijom? Da, za sportiste je još uvek jako osetljiva tema, vrlo malo studija na tu temu, posebno sa elitnim profesionalnim sportistima, ali što se tiče rekreativaca, sve studije maltene su pokazale pozitivne rezultate. Vrlo interesantno, recimo, sa tim protokolima gde postoji veliki prozor gladovanja, bolje je zadržavanje mišićne mase, a bolje je potrošnja masti, što je malo paradoksalno.
Dakle, ljudi koji su trenirali, a pratili ovaj protokol povremenog gladovanja su imali bolju retenciju mišiće mase, odnosno bezmasne komponente, u odnosu na ljude koji nisu pratili ovaj protokol. I to je malo iznenađujuće bilo da zadržavaš mišić, jer je poznato da protein se troši u delovima kad ti je neophodna energija, a nemaš odakle da je dobiješ. Međutim, eto, studija je pokazala, ponovljena, replikovana se, dokazano da se, eto, da kažem, uzima kao zdravost gotovo da ukoliko se hranite tako, povremenim gladovanjem i trenirate, vrlo bitno trenirati jer tako čuvaš mišić, više masti se troši. Aha. Mene je zanimalo, ja sam recimo pratila to u auto, mislim intermittent fasting, pratila sam ja to recimo 4 mjeseca i trenirala sam za vreme tog perioda, ali nisam uzimala protein uopšte generalno, mislim kao suplementaciju, nisam uzimala whey protein, nisam ga imala tada. Zanima me kakva je situacija onda s wheyom recimo, ako ja opet krenem, pošto ja sam recimo imala taj razmak od 6 uveče, no se ništa ne jede, meni je to super bilo, recimo je stvarno bilo korisno jer nisam bila gladna i bilo mi je, imala sam energije baš dosta kad sam pratila taj program. Taj način, ali zanimalo me za whey recimo, jer onda ako ja treniram uveče za vrijeme, ja smijem da treniram uveče onda za vrijeme tog prozora, i da li ja onda taj protein uzimam posle toga i tu suplementaciju ili uzimam ujutru ili uzimam posle treninga? Prvo mnogo zavisi od tipa treninga koji radiš. Odbojka. Vidi, za takav tip treninga koji je onako malo kombinacija aerobnih i anaerobnih nekih mehanizama za dobijanje energije, tebi nije uopšte neophodno da uzimaš protein posle tog treninga. Pošto ja idem i u teretanu idem generalno. Dobro. I onda recimo, ne znam, tipa ujutro odem u teretanu, posle toga ako mi je taj period mogu, verujem, ali ja uzimam recimo i posle odbojke, pošto znam tipa po mojoj meri oko 60 grama mogu da uzimam, ja recimo sebi dajem 6 grama na dan. 30 grama posle jutarnjeg treninga, a onda recimo posle odbojke uzimaš 30 grama. Ako ja recimo treniram uveče kada mi je taj period, da li ja onda da protein uzimam ujutru recimo veće doze ili da mogu smijem u tom periodu da uzimam taj? Može, ali ja bi ti iskreno savjetovao da malo pratiš u odnosu na hranu koju pojedeš na dnevnom nivou, da li ti je neophodno uzimaš 2 merice proteina. Jer mislim da ti nije neophodno iskreno, zato što mislim protein kada se jako stimulišu mišići i kad želimo neku izgradnju uzimat ćemo 2 merice, ovako pod ovim uslovima ne. Ali teo sam kažem za te protokole vrlo često se toleriše manja količina kalorija. Znači imate po 200 kalorija dnevno se toleriše na taj fasting protokol, ali ja nisam siguran šta mislim o tome. Ja iskreno savjetujem pre da se ide u potpuni fasting, odnosno potpuno gladovanje ako se već ide tim putem. Ovo je samo jedan od načina, 16+8. 16 sati ništa ne jedeš, 8 sati jedeš, ali imaš i protokole gdje jedeš jednom dnevno, pa ne znam, 2 puta nedeljno, 24 časa ne jedeš, te neki postovi i tako dalje. Svi oni su istraženi, ali u svakom slučaju kome odgovara može da proba, ako se bude dobro osjećao samo napred. Ko ima neka stanja koje treba proveri, neka proveri pa vidi šta doktor kaže. Generalno, ja se tako hranim, već 7-8 godina recimo, i dobro mi ide za sad. Dobro, jako je bitno kada gledamo šta jesti za doručak, vrlo je bitno da znamo šta ćemo raditi u tom danu. Mislim, nećemo jesti jak doručak sa 2000 uniti kalorija ako znamo ćemo cijel dan da sedimo i ležimo. Vrlo je bitno da imate u glavi koliki će biti stepen energetske potrošnje u danu koji je ispred vas i u odnosu na to da sebi organizujete doručak. To je jedna od bitnijih stvari. Dobro. Dobro, ovdje bih samo obratio pažnju, ne znam da li mogu da se koristim ovom olovkom, šta je već, bih obratio pažnju na ovu, na ovu treći paragraf, ajde tako kažem, gdje piše da pre treninga ili fizičke aktivnosti obezbediti pozitivnu glad. Ovo vam je za trke esencijalna stvar, kogod se bavi trčanjem. Ako imate popunjene depoje glikogena, a otprilike imate 450 grama u mišićima i 50 grama u jetri, a prazna creva 50 grama u mišićima i 50 grama u jetri, a prazna creva, najbolje ćete trčati trku u belju. Znači nije dobro da krv silazi u digestivni trakt, da se mnogo bavi varenjem, treba će vam za mišiće. S druge strane nije dobro da imate deficit glikogena, tog uskladištenog šećera, jer nećete imati dovoljno energije za trku. Tako da najbolje da ostavite da se lepo najdete ugljenih hidrata, ali da ostavite vreme da se ti ugljenih hidrati
da se ti ugljen hidrati potroše. Recimo da, zato se uveče pred trku jedu neke paste, žitarice i tako dalje, napune se lepo ti depoji glikogena. Ujutru, kažem, dvopek se mnogo lepo vari, dvopek sa medom, zajedno s nekim voćkom ili bonžita, neka čokoladica i imate lagane mišiće i spremni ste za pokret. Tečnost ne mogu naglasiti dovoljno koliko je bitno odvratiti pažnju na nju. Pre treninga, pre trke, u toku treninga, posle trke jako je bitno hidrirati se kako treba, jer bez vode nema ni ugradnje ugljenih hidrata. Svaki gram ugljenih hidrata povlači vodu, tako da ćete morati da obratite pažnju da zajedno sa ugljenim hidratima dovoljno tečnosti unesete kako biste mogli da ih ugradite. Dobar san je naravno nešto što će vam svakako pomoći, te treba izbegavati nespavanje pre trke, mislim, to je maltene pogubno. Može? Aha. Interesuje me šta se dešava u organizmu kada tek kreneš recimo na planinarenje ili se kreneš neku aktivnost i onda ti se sloši u početku. I sad, kad to da kažem, kad taj period prođe, ti se vratiš u potpuno normalno, iako ništa nisi uzeo, znači nisi dobio tipa uzeo kladicu, tako, šta se desi i kako to da preveniramo? Dobro. Kada se krene u neku trku ili fizičku aktivnost, da se dešava da se sloši i zašto se to dešava, posle da se stabilizuje i da može da se... Da, jasno. Da, pa vrlo je bitno. Taj pad šećera koji se na početku dešava je uglavnom posljedica nedovoljne adaptacije takozvanog glikolitičkog sistema na intenzitet vežbanja. Šta to znači? Ako nisi organizmu već zadavao takve zadatke intenziteta u pripremi za određenu trku ili aktivnost, recimo stalno trčiš na 12-ici i krene trka, ti kreneš 18, 17 recimo. Organizam će se zbuniti, mnogo će izlučiti šećera da ti pomogne i taj šećer će onda naglo da padne, jer će mnogo, kako da kažem, pod tim alarmima pod kojima se organizam nalazi, on će maltene uplašeno pod adrenalinom da ubrzano troši šećer koji ima. I zato vrlo brzo može da ti padne dok se ne stabilizuje, dok se ne postigne neka homeostaza u organizmu, zato se vrlo često možeš osjetiti kao da će se srušiti. I onda malo se smanji obični intenzitet, malo, i organizam otprilike izniveliše šta mu treba. U trci? Izvini. Vrlo je bitno šta si jeo, takođe. Da li je bilo unosa prostih šećera, ugljenih hidrata sat, dva pre? To je problem. Zato što kada unesemo prosti šećer, skače jako insulin, ono što sam pričao, da se iskorišćava šećer. I posljedično nastaje stanje koje se zove hipoglikemija. Imaš hiperglikemiju, nagli skok šećera i hop, imaš kompenzatorno nagli pad šećera, jer se taj šećer koji se nalazi u krvi mora negdje dode i ti si u paradoksalnom stanju. Jeo si šećer i to toliko, a nemaš ga dovoljno. To se radi dok se ne stabilizuje. To je problem. Treba izbjegavati unos prostih šećera, posebno pred trke i pred fizičke aktivnosti tog tipa. Prost šećer nikako u tom danu. Nikako. Tek nakon trke, kad završiš trku, možeš neku klasičnu čokoladicu da vratiš što brže, ali ne pre. Ili u toku nekog jakog treninga to može da... Ništa, samo mislim da sam malo odužio, izvinjavam sad na vremenu, u svakom slučaju ovdje otprilike stoji ono što sam rekao za potrošnju kalorija, da imamo između 1200 i 2500 kalorija za bazalni metabolizam, što je u stvari održavanje organizma kroz ćelijsko disanje, cirkulaciju, termoregulaciju, da se održava konstantna temperatura. Imamo 100 do 300 kalorija za termički efekat hrane koja podrazumeva varenje i utilizaciju nutrijenata, 10 do 1500 kalorija za dnevne aktivnosti. Sad nije isto, opet kažem, sedeti i ležati ceo dan ili nešto kuckati, kretati se, šetati, držati trening ili slično. I 150 do 4000 kalorija za trening. Ovo vam je cijela potrošnja. Dakle, vrlo lako sabiranjem ovoga možete doći do kalorijske potrošnje koje imate na dnevnom nivou. Ukoliko tu energetsku potrošnju nadomestite unosom hrane, bit ćete na nuli.
Ako ne nadomestite unosom hrane, mršat ćete. Ako unesete previše, odnosno uđete u suficit, gojit ćete se. Vrlo je prosto. To je znači balans između unose potrošnje kalorija, ono što održava telesnu masu. Sad ova pitanja pred kraju, ovaj posljednji slajd. Da li je svaki izvor kalorija isti? Eto, recimo kao nešto čime možemo da zaokružimo predavanje. Šta mislite, da li je svaki izvor kalorija isti u smislu računanja za to da ćete se ugojiti ili nećete? Vrlo je nezgodno pitanje, jer i nutricionisti se čak ne slažu sa tim toliko, ali jer neki jednostavno ide to neki old school metod, koliko uneseš kalorija, toliko uneseš, ne zanimajmo dakle si uno kalorije. Međutim, neki kažu opet nije bitno, bolje da i više kalorija uneseš, ali da su to kvalitetni izvori hrane koji ne uzrokuju nagle skokove insulina, jer na taj način izbegavaš opet utilizaciju masti i tako dalje. Tako da ostavit ću ovo da bude otvorena stvar. Ja bi svakako pazio i koliko kalorija i pazio bi na kvalitet istih kalorija u odnosu na proizvode. Da li je trening koristan samo zbog potrošnje kalorija i performansa? Šta mislite? Nije, da. Posebno treningom s otporom stimulišete gradivne procese i čuvate protein, preko potreban protein u mišiću. Sa otporom, trening snage, sa svojim otpornom telom, čučnjevi, iskoraci, sklekovi, plankovi, mašine, lat mašine, chest pressovi i slično. Znači, sad imamo nešto što treba da savladamo, neku spoljnu kilažu. To može biti gravitacija, mogu biti tegovi ili mašine. I zašto je sportisti neophodna suplementacija? Upravo zbog ogromne potrošnje kalorija. Danas elitni sportisti treniraju jako dugo, u danu sigurno oko 5 sati dnevno i oni moraju nadoknađivati izgubljeno preko suplemenata. Za njih ne važi priča da moraju prvo hranu pa onda da vidi. Znači oni moraju od starta da vode računa o tome kako da nadomeste izgubljeno. Eto, to bi bilo to za danas. Ako postoji još neko pitanje, rado ću odgovorim za njega. Recimo neku praktičnu primjenu ako vam treba neki savjet ili slično. Ako ne... Aha. Da li je dovoljno jedno jaje dnevno ili što bi ti rekao 2 belanca, a jedno žumance? Da. I zašto 2 belanca, jedno žumance? Da, pa belance u sebi sadrži protein. Znači to je albumin, protein koji malte ne samo protein sadrži. Mislim da ima oko 7-8 grama jedno jaje proteina i to, kako kažem, to nemaš ograničenje, možeš i 8 belanca pojedeš slobodno, to ti je oko 50 grama proteina, neće možda sve biti iskorišteno, ali neće ništa ni štetno biti. U žumancetu se nalazi sve ono što je dobro u jajetu, se nalazi u žumancetu. Od vitamina, holina i tako dalje, svega onoga što organizmu treba, ali također se nalazi holesterol. Sada, ono što je interesantno, dokazano je da holesterol iz hrane ne podiže nivo holesterola u krvi u organizmu. To je dokazano. I sada odavno su se oslobodili tih guideline-ova da treba paziti da se žumanci ne unosi, da se unosi jako slabo. Naprotiv, slobodno može žumance da se jede, čak i za one koji imaju povišen holesterol. Naravno, treba biti oprezan, ne treba preterivati, ali dokazano je da holesterol u telu uglavnom nastaje posljedicom loše ishrane i prostog šećera. To je malo onako isto interesantno i paradoksalno. Iako mnogo holesterola ima u žumancetu, nije se pokazalo da će ga podići u organizmu. Nego još pitanje? Ništa? Dobro, eto, hvala vam puno na pažnji, hvala i tebi Mila još jednom uopšte na ovoj šansi i kao što sam rekao na startu, uvek neko nađeš energiju za ovake lepe humanitarne akcije, projekte i čast mi je i zadovoljstvo da budem deo njih. Hvala još jednom.